Uz ekspanziju digitalnih tehnologija i obrazovni sistem se menja, a učitelji imaju važnu ulogu da prenesu znanje, inspirišu ponašanjem, sistemom vrednosti, svojom pojavom u celini. Naša Olga Slepčević je otišla na jedan čas u osnovnu školu Ivo Andrić i pogledajmo na koji način tamo đaci uče. Podučavati druge jedno je od najlepših, ali i najizazovnijih zanimanja, a integracija digitalnih tehnologija u školske sisteme postala je potreba 21. veka. Obrazovne institucije se trude da se prilagode ubacivanjem tehnologije u svoje procese nastave i učenja. Pa uvek neki deo časa iskoristimo za digitalne tehnologije. Ako je to zadnji deo časa, neku aplikaciju gde oni mogu da možda ožive taj proces koji, na primjer, uče kao, na primjer, kruženje vode u prirodi. Postoji jedna aplikacija edukativna koja može da im napravi 3D animaciju, da oni baš ispred sebe imaju primer kako kruži voda u prirodi. Sad ovde smo danas pravili robota, pa i taj robot može da oživi. Koristimo razne platforme, imamo i našu platformu Class Dojo u kojoj oni imaju svoj lik, monstera, dobijaju svoje poene. Prosto digitalne tehnologije čine čas zanimljivijim, lakšim, mogu neko gradivo da lakše savladaju i da im bude interesantnije. Navikavaju se da ih koriste na pravi način, da to ne bude neko zadirkivanje drugova, nego uče se i bon tonu na internetu i kako funkcioniše neka aplikacija, kako nešto mogu da skeniraju, kako da pronađu deo na platformi, da dođu do informacije ili do znanja. Naravno, nije svaki čas sa aplikacijama ili sa digitalnim sadržajem, ali kad god je to moguće, mi iskoristimo priliku i oni se stvarno raduju, vole to. A evo i šta đaci kažu o ovakvom načinu učenja. Šta vam se sviđa najviše kod ovakve nastave? Pa najviše mi se sviđa to što uvek radimo u grupama. A tebi? Pa isto to što radimo u grupama i zato što je nekako lakše i mislim da više naučimo kroz igru. Meni se to sviđa zato što je zanimljivije i nekako više onda volimo kada dolazimo u školu jer imamo takve načine učenja. Volim kada učimo kroz aplikacije zato što je uvek interesantno. Volim kod učenja zato što uvek naučim nešto novo, a i naša učiteljica je jako dobra, pa sve je dobro tako. Mi skoro uvek učimo kroz igru i to je, ja mislim, svima baš zanimljivo. Zato što je zabavnije nego kada, na primjer, radimo u knjizi i na papirima. Nekako mi je lakše da radim na aplikacijama. Uz pomoć slike, zvuka i grafike u službi znanja, ali i učitelja koji su spremni da idu u korak s vremenom, đaci od malih nogu stiču ljubav ka učenju i na napredan i savremen način savladavaju lekcije.